Su Živkica i Richard. Ma, gledaj jelo, Jeremija. Već su pokrali sarme. Dobro vreće, da napravimo još sarme. Pa da moja činim ceo dan u kuhinji da gledam da će neko nešto da pojede. He, 100 sarme nije malo. Možete narani celo odeljenje đaka i to oni veći. Dobro, znam da 100 sarmi nije malo. Ajde, vidjet ću nešto. Sandra! Izvolite, šefe. Da se 20 sarmi dobro posoli i zabibere. I da se stave na vidno mesto. A što tako, mislim, ako smem da pitam? Pa zato što neko je ukrao 100 sarmi. Ako ga ne uvatim, bar da mu dobro zabiberim. Pa šta je? Šta ste se stisli ko grlice? Šta će da bude u redu, bre, nema... Šta će da bude u redu? Najlepši dan u mom životu pretvara se u haos. Ma, se Richard, you and I tonight together, okay? I don't understand what are you asking. Ma, okay? Okay. Okej. Pa tako te volim. Slušaj, prema ženama moraš ponekad da budiš malo bre i oštar. Razumeš? Pesnicom pa u glavu. Čekaj da objasnim čoveku. Understand? Weak woman, you must be strong. Razumeš? Strong. I don't understand. Čekaj, sad ću mu objasniti. Moraš, pazi, moraš, u početku moraš se postaviš malo, bre, znaš, onako, muški, razumeš? Da, stan. Razumeš, bre, ti srpski? Ma gde, pošao na puta, ne zna srpske. Dobroveče. Iz ledeno-hladnih tundri Ukrajine stiže nam vrela krv prelepe Nataše. Samo za našeg specijalnog gosta iz Londona. Vrela Ukrajinka!
Gledaj, ne pipaj. Dragi mladenci, brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga nemojte da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želim da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Zato budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, nego na svoj brak. Čuvajte ga i branite ga od svih iskušenja, smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Živkice, nagazi ga. What is that? It's our old custom for long marriage. Ah, okay. A sada da pređemo na najuzbudljiviji deo. Da li vi, gospodine Richard Myers, uzimate za suprugu ovde prisutnu gospođicu Živkicu Prokić? Yes. Kaži, say da. Da. Da li vi, gospođice Živkice Prokić, uzimate za supruga ovde prisutnog Richarda Myers? Da. Ja vam čestitam i proglašavam da ste sada, naravno, suprug i supruga, odnosno žena i muž. A kako filmovi kažu, Richarde, you may kiss the bride. Bravo. Ajde, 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 od kuma, ajde, hvala, ajde, neki sreću. Ti tamo stani, stoj! Dečko, stani! Stani! Joj, Bemjele, Manik, pa vidi, vidi kako je čupa. Vidi. Jo, persijska mačka. Zini, Bogdanka, se te persijske mačke prave ovi persijski tepisi. Pa? Pa ja mislim. Koliko li mačke stanu jedan tepih, to je zanimljivo, je? Ej, Boga mi, mogao bi to da bude dobar posao. Seljaci bi umesto da čuvaju stada ovaca i krava, počeli da gaje i čuvaju stada persijskih mačka. Mačke. I miševi nigde ne bi bili, i korisko kose. Ej, joj, da. Persijska mačka.
Nisi zoko sine. Pa šta je, bre, dete, što trčiš tako, ko da te djavoli gone? Napadnuti smo, bako. Moramo da spašamo živu glavu kako znamo i umemo. O, ljubite, baka, pa koji nas to opet djavoli napadnu? Od pravih vanzemaljaca. Oni imaju neko čudno deli, čudno delo na njima, imaju neko čudno oružje u rukama, neko svetlo htelo da me sprži s neba. Jao, zoko, a kako izgledaju ti vanzemljaci? Kao onaj film što smo juče gledali. Aha, i šta? I onda su me lepo me pozvali, pa Zorane, dođi da te vodim. Zorane, te vodimo. A otkud oni znaju tvoje ime? Da to nije neki Zoko ocinkario školski drug tvoj iz odelenja. Otkud ja znam, lepo me pozvali po imenu. Kod te učiteljica prozove. Joj, mangupe, jedan. Ba kakvi djavoli, ba kakvi vanzemaljci. Opet ti mene nešto izmišljaš, a? Zoko. Samo da ne učiš. Zoko, ako me lažiš, ima te skinem golog na sred sela. Svi da te gledaju, znaš? Joj, ljubite, baka, pa nemo da nas lažeš. Ne lažem, baku, kunem se. Kao onaj film kad vanzemaljci... Kad vanzemaljci otimaju ljudi. Pa šta će im zoko ljudi? Ljudi su kvarljiva roba. Kino zlato. Šta ti kaže, Bodanka, kec? Radi im tela, a onda im tela ljudi služi kao šuplja ljuska od oraha i u njih se zavuku i zamaskiraju. Da, znaš da je Zoko u pravu. Ja sam primetio kod ove naše ministre. Kao da nisu uopšte s ove planete. Kao da se neki vanzemaljac uvuku u njih. Šta ćemo da radimo? Otkud ja znam? Da su to u pitanju neke sanđame ili vampiri ili neka viša sila, ja bi znala. Joj, obajala bi ja nju za čas, bem joj lebarnik, pa bi se ona trljala i tamo gde ne voli. Ovako, ne znam stvarno, nisam ono što se kaže za te stvari dovoljno potkovana. Kako bi bilo, Bogdanka, da im se mi privučemo, da im ih osmotrimo malo, proučimo, da vidimo kakvi su. Pa kad ih dobro osmotrimo, da ti spakuješ neke mađije, da ih obandam. I da se mi lepo prišunjamo od pozadi i onda da se sakrijemo i da izvidimo situaciju. I opet ne smijem da idem tamo. Jo, Zoko, sine, nemoj da se plašiš, bateka je tu. Nemoj ništa, ti će samo da nam kažeš gde su i ništa ne brini. Stanite! Stoj! Stanite! Čupi ga! Šta da radimo? Što? Pa da idemo kod Milice, ona učena! Pa ja da vidimo šta će Milice da kaže. Ja sam glup za ove stvari. Stanite! Stoj! Stani! Stoj! Šta je, Bobi, trebalo ti da radiš, a ne ja. Mislim, samo ti pokazuj kako se radi, da ne ispadneš posle naivna. Šta tebi fali? Pa ti si na kraju išao i da gledaš one Ukrajinke, a ne ja. Uuu, pa jes, mnogo si pametna ti. Pa šta, sad treba da izigram striptiz, zato što sam gledao Ukrajinke. Pa šta ti fali, vidi kako ti dobro ide. Na kraju ti voliš striptiz, pa ga ti izvodi. Ko je bre sad uvo nebe? Ako sad prekinem, neću da znam gde sam stao. Prekini, brzo, oblaži se, pa nemoj da samo gunđaš, otvori može neku. Dobro, dobro. Joj, samo da nije neka finansijska. Dobro bre, evo. No! Stali me polako me! Halo me, gde ste nam ali? Nemoj čuti! Evo, Milice, pomagaj! Milice, učiteljice, spašavaj situaciju, napadnuti smo! Učiteljice, hteli su da me otmu. Za koga da te otme? Mafija! Ma koja bre mafija? Nije mafija, nego svemirci! Svemirci? Svemirci? Ja ništa ne razumem, šta pričate vi? Istina živa! Jedva smo im umakli, bijem im lebarnik, mi trčimo napred, a ona svetla, sve trče za nam. Jeste, bela neka svetla, pa uberili meni u oči ovako, pa su hteli da me vode, a ja ovako kao hipnotiziran, pa hoće da me, ove, Bogdanku nisu i teri, ali je mene, i onda smo, jedva smo pobegli. Da vi niste nešto pobegli.
popili. Ne, u našoj kući postoji samo jedna pijanica, a to nisam ja. Ja jeste da pijem, ali ja sam još zdrav sa živci. Dođe što za vas, gospodja, ne bi se reklo šta. Dođe ovamo i Duni. Duni, bre. Ajde, pa stvarno nije pio. Ej, Milutine, stvarno si bezobrazan, znaš. Ajde, sad mi lepo sve ispričaj. Ajde, Zorane. Krenula sam u poljanu po mlad kukuruz. Onda neka, odjednom neka svetla, neki zvuk, neki glas. Ko iz bureta? Ko robot? Čekaj, ali robot ili iz bureta? Onda sam pobegao. Oni su nas ponovo poljurili i jedva smo pobegli. Jedva smo pobogli. Kako su izgledali, šta je? Joj, pa strašno su izgledali. Milice, grozno, strahota Božja da se prestraviš. Veliki, ogromni. Veliki, da boš. Glava ti od glavonja. Zorane, pa šta se to reći? Šali se. Jeste vi mene našli ovdje? Dobro, Milutine. Milutine. Jeste vi sigurni u to što pričate? Ma jeste, Milice, pa tako je bilo kad ti kažem. Ovoga mi krsta ako lažem učiteljice. Ali sad će, ajdite samo da vidite. Ajde vas dvojica, idite, mi ćemo da ostanemo ovdje da pazimo dete. Ajde, idite. Pa ja ću sam idem. Ajde, sedi, smiri se. Milutine, molim te, presmuci se, Milutine. Neću, pa ne iznenadi maštovci, malo. Milice, ne mogu da se smiri. Sedi se. Ajde. I šta kažeš o ogromni i veliki? Veliki, veliki, veći i od mene i od tebe imaju ogromne oči, krupne. Tako ki ti? Još veće i zelene. Imaju nešto crveno, neki topovi, plašće. Čekuj. Ogromno ružanje i nešto da te opalio, da te prepolovi. A to sve crveno ovdje, zeleno nešto. Pa onda žuti. Čekaj, bre, mače, i koje su sad boje? Pa šareni. Šareni, ovo, strašni. Ovo, kad pogledaš, ništa ne vidiš, ali kad gledaš baš... Znam sad da mi Lutine, ja ne bi dalje, ja sam prošli put... Stali smo! Evo... Stali smo! Stali smo, zajedno smo stali! Mačak, mačak, beganje... Čekaj, beganje, ovi će da ne dovati! Dolazi, bre, dolazi, šansko, bre! Bre, pohvali me, ja! Kako? Tebe koji ne zna, jebe... Nije, nisam došao, ja sam Milutina, da se javimo! Došli ti samo, ne znam, ja te beganje, bre! Neće tebe dati tvoja učiteljica, hm? Nego dugo ih nema, baš se zadrža. Joj, Milice, da ih nisu zarobili! Užas, ima i na hiljade, na stotine! Zaman da nagrabusimo, ni krivi, ni dužas! Šta je bilo, šta ste se prepali, pričajte, daj, Milutine! Pa da oni su ovako... Ma užas, bre! Ej, ljudi, daj da se spakujemo, pa da idemo kod Jeremije. Ako nas ima više, možda pružimo kakita kiot. Samo oni su mnogo, mnogo bolje opremljeni od nas. Imaju neko specijalno naoružanje. Nešto se imaju, sad mora da se... Dobro, bre, lepo sam ja govorio Jeremiji da treskavica mora da ima odbranu. Haubice! Dobro, odbro. Ema, vojni fon! A ja sam to pričao, napao meni dedu da smo budali. Jest. Čekajte, da pustimo malo televizor, da uključimo možda nešto. Hajde vidimo, hajde. Puštaj. Vesti. Cena telefonskog impulsa u unutrašnjem saobraćaju je sa 0,25 porasla na 0,67 para. A eto, nema ništa. Oni kao da nisu informisani. A ja sam gledao film da ti vanzemaljci ulaze u ljudi. Znaš, a oni su kao isti, ali nisu. Oni su iznutra kao naduveni baloni. Joj, e, pa onda to ljudi sve objašnjava. Ajmo polako, jer nije će sve lepo da objasni. Čekaj, nema polako, moramo odmah da idemo. Prvo deca, ajde po žena. Čekaj, bre, Jeremija je predsednik, hoće najbolje da nam kaže šta da radimo. Hoće, hoće. Ajde, vidite i ti. Ajde, ajde. Lizzie, baby, please don't do that. They're sleeping. They're not sleeping. Grandfather and grandmother are sleeping, but my parents are still sleepless. I thought that at the countryside people go early to bed. Yes, but it was before television. Okay. Yeah.
Evo vlada Dirca. Žiga Danović ulazi kako paši i napredati protivnika Damčani Pao. Odlično, odlično. Ali je sad u ovo dobe. Željkica, idi vidi ko je. Pa uvek ja, mama. Pa nisam više dete. Ja sad imam muža. Za mene ćeš uvek da budeš dete. I dok si u moju kuću, ima da me slušaš. Gospodine predsjedniče Jeremija, uzbuna! Napadnuti! Zemre, ko traži predsjednika? Aj bre, ljudi, polako, ne mojte da mi uzbunjujete, pa mi mi... Zrkica, what's happening? Do they start bombing again? Easy, baby, calm down, please. Ma, opstaj, invazija, napadnuti smo totalno! Invasion? Neke, ti si ovdje najpametnije. Ko nas to sad napada? Ne znam tačno ko nas je napad, ali smo napadni. Napad! O, daj, ima se provede kao bos po crniju. Čuo te, bre, tato. Neću da čuti. Pa nisu neki njegovi. Richarda da mi ne dirate, on je naš. Ajde, ulašte vrtu. Zemeka, stavi kafu. Ajde. Ja ću jednu rakijicu, da mi ne preskače srce. Polako. Šta je, bre? Šta me gledate? Ako će se bijemo, treba i da popijemo. Neću ni moja usta rutava. Ne, da čuti, molim te. Mirice, kaži. Bogdanka, Mačak, Zoran i Milutin su napadnuti. Jeste, bre, neprijatelj je brojni i tehnički mnogo bolje opremljen. I ti da čutiš. Nastavi, Mirice. Pokušali su da ih otmu i odvedu. Ko je? Vanzemaljci. Kakvi sad vanzemljaci? Ti se vanzemljaci, nego vanzemaljci. Marsovci, deda. Martians? Did he said Martians? You're crazy people. Everybody attack you. The whole world is against you, and now even Martians. Come on. Ma to nam je ovaj navuko, sigurno njega traže. Ne dirajte mi, Richard, on je nevin. Ma kakvi Marsovci je. Ne, da čuti, bre, nemoj da se mešaš to. Kakvi Marsovci? Veliki, glavati, zubati, sa ovolikim kandžama, sa... Lune. Gde me vodiš u moj krepo? Ajde, nemojte, vata, strah, bre, nemoj, molim te. Ima da se obračunam sa njih, pa makar bilo 100 Marsovci na mene jednog. Sada samo moj dragiša može da me spasi. I sve znaju ko se kako zove. Mene su odmah, momentalno su me prepoznali. Ama, rekli ljudi, a ti, Mačak, šta si ponovo došao? Pa ne znam, ne mogu da vam pametan kako su me prepoznali, ali vjerovatno sam zato što sam markantan. Da nije ovo neka teroristička zavera u Treskavici? Jes, teroristi u Treskavicu baš. Ma, možda su došli zbog pijaće vode. Čitao sam ja u novinama da će ratovi da se vode zbog lekovite vode. E, pa ima da se bijemo i protiv neprijatelja i protiv domaćih izdajnika. Bre, koji bre domaćih izdajnika? Ovi iz opozicije, bre. I Draginja? A, da. E, smirite se, pa nećemo valjda u hajku na ljude bez dokaza. Prvo moramo da izvidimo... Kakav je to neprijatelj, šta je, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo. Ajde, minuti. A dobro, a ja, Anula? Ti sedi ovdje, čuvaj Anulu i decu. More, povedi i njega ima da podavi vanzemaljce sa pričama o ratu. Ne vodim nikoga, samo Milutine, ajde. A da povedemo Richarda, možda su neki njegovi, možda nađu zajednički jezik. Richarde, you go sa nama. Alo, a mi ne znamo engleski, bre. A i on ne zna srpski. Richarde, da mi ne dirate. Sad kad sam najzad našla čoveka svog života, sad treba neko da mi ga odvede. E, ne dolazi u obzir. Don't worry, Zivkica. I will go. Where to go? Sit there and don't move. Jeremija, pa nemoj bre, ti ideš. Pusti ove mlađe, šta ćeš ti da se lomotaš u sred noći sad? Ja kao predsjednik Treskavice sam kao kapetan lađe koja tone. Dobre, kakav ti je plan, šta ja da radim? Ja sam ti rekao bre, sedi ovde, čuvaj Anulu i neč. Znači, ženu je, žena i djecu. Pa šta bre ima on nas da čuva, prećemo mi njega da čuvamo. Ti da čutiš, znaš? Ja sam sad komandant u kuću, ne mogu noćiš neku zabunu, mogu te u apsi. Ja vidim, Matanog dobio malo vlasti i odmah će da apsi. Joj, deda. A ko njemu dade vlast? Ko je izglasao da Mile bude šef kuće? Ovo je ovde sada ratni štab. I ja sam komandant, a ne deda. A šta sam onda ja? Ja sam ti rekao da vodiš računa o pozadini. A Anula ti je ratna sekretarica. A ja? Hoću ja u taj štab. Ti si savjetnik. Hoću ja da budem savjetnik za vraćanje. Ne, nego za predviđanje. A ja? Ti si kurir. A ti, Živkice, za komunikaciju.
Milice za moral. I Radomenka za logistiku. I pustite me da radim. Ovde se sad borim za planetu u Treskavici. A šta je to logistika? To je provijant. Hrane da ima dovoljno. A, znači moja logistika je da kuvam. Jeste. Pa ja to i onako radim, šta? Ali to je sad drugo stanje, rato. Dobro, kuvanje je uvek važno. U mojim rukama je sudbina čovečanstva. Hoću napismeno. Šta napismeno? Taj savjetnik i hoću bre napismeno da mi se da, ako pobedimo, da imam crno na belo, da mi se reguliše prvoborački staž i da dobijem penziju. Je li bre Bogdanka, da nisi ti možda Crnogorka, a? Hoćeš i orden? Mi idemo u izvidnicu, možda nas tamo ne daj Bože i zarobe i muče, a ti hoćeš penziju. Pa šta bre, zato baš i hoću napismeno. Šta ako se Jeremija ne vrati, a? E, pa ja hoću da imam dokaz. Ko bre da se ne vrati? Jo, Jeremija, mužu moj, glavo. Glavo kuće, jo, temelju naš. Jo, prestani, mamo, da naričeš za živog čoveka. Ajde, ti, Milutine i Richard, ajde. Idemo. Šta će vam moj Richard? Njen Richard, a ne brineš za oca i za brata? Pa brine, mama, ali ovo je drugo. On je čovek sam u tuđini, šta, ko zna šta može sve da mu se desi? Don't worry, my love. Everything will be okay, for sure. I will come back quickly. Idem ja. Šta ćeš, to je sudbina. A onda idi. Čekaj da kažem, ne može mir u Srbiju ni 5 godina. Ajme. Don't worry. Šta je bre ovo zavadeno sred leta ko da je zima? Ah, kad bi mali nešto da se zagrejemo. Imam ja sa ponos za zagrevanje, a možda malo da rasteramo i strah. More, od beganja ima čas da se zagrejemo. Ne, nema mnogo se pravi švicke, molim. Ti si kome se stalno kriperi, stalno nešto smiješ. Pa zaljubljen čovjek, šta će? Pa mu sve lepo. I ne plaši se od ničega. Aha. Šta ćemo sad? Pa ne znam. Ti si komandant. Sad sam ja komandant. Pa ti ovaj položaj pogledaj bolje od mene. Mogli bi da odeš da malo da ga izvidiš. Ja? Jeste. Ti, aj povuće. Ne mogu se. O, vidi ga, vidi ga, Richard navalio na rakiju, sve će da ni popijem, čekaj bre. Ja predlažem ovako, da komandant lično da se uveri u neprijateljske položaje. Come on, we should, you're just standing, talking, we should hurry up to see what is happening. Šta priča ovaj? Pa ne znam, valjda hoće da pođemo za njim. Dobre, onda nas vodi kroz naš kraj ovde, kroz naš položaj. Jedan Englez će da mi objašnjava gde je šta ovde. A dobro, ćale, nije on tamo neki Englez, on je tvoj zet. A moj zet je danas i sutra možda. Ti znaš kakav je živkica, za 2 dana se zaljubi i za 2 dana se odljubi. A dobro, što jes, jes. Ali on se, ćale, za sada visoko kotira. Daddy, what is happening? Mislim ti ja dede, bre. Dobro, ćale, pusti ga, bre. Čuvaj živce za prave neprijatelje, bre. Moramo prvo da se rešimo ovih strani okupatora. A onda se okrenimo domaćim problemima i domaćim zajednicima. Why are you arguing? What is happening? Šta hoće ovaj opet? Pa sam ti rekao, nemoj da ga cimamo da ide sa nama. Šta da radim sad? Pa dobro, pusti ga, prećavaj. Dobro, ja ga ne držim, nego šta daš? A možda je izdržljiv, šta? Možda nam pomogne ako zagusti, šta? Tako pametno, šta da radim sad? Pa idemo okolo. Poljane. A? To nam je 1 sat okolo. Pa da? Ajde. A šta ako bude ono što kaže moj unuk? Ako vanzemaljci otmu, na primer, Jeremiju, Milutina i Richarda, pa ih onda lepo zamene, i kako onda mi posle njih da prepoznam? Pa trebalo je neku lozinku da smislim. A kako bi ti Živkice prepoznala Richarda onako iz prve? Ja bi Richarda prepoznala među milion, bre, ljudi, šta vam je? Pa neka kaže lepo neki svoj nadimak.
Pa sad baš nadimak, što nadimak, kad, otkud ja znam kako ga zovu ovi njegovi u Engleskoj. Ja mu tepam Dušo, Bubice, Ljubavi, Đuro, Mišo, kako koji put. Pa dobro, jel on možda zna nešto da priča srpski? Zna, zna. Zna da kaže ja sam veran svoj ženi Živkici, to je morao odmah da nauči, a za ostalo ima vremena. E, pa eto, to smo lepo sredili. A ti, Razumenka, da pitaš Jeremiju, ali nešto samo što vas dvoje znate, i ako lepo tačno odgovori na to, mi ćemo da ga pustimo u kuću. Pa šta je to u treskavicu što znamo samo ja i Jeremija? Ovde svi sve znaju. Kad ste se prvi put poljubili? Aha. Bio je pijan, to nema šanse da pamti. Pa dobro, pitaj ga nešto o fudbalu, na primjer. Šta ja znam o fudbalu? Zoran znao, neka ga pita. Mi moramo žestoko da ih napadnemo i najurimo. I onako su te marsovci mali i zeleni. Moje boga mi, ovi nisu ni mali ni zeleni, već veliki i srebrni. Neka vide oni ko su Srbi. Da, uz malu pomoć braća Engleza. Someone is there. We should be careful. Šta je bilo? Še? Moramo da je opkolimo i da uvacimo makar jednog. Zdravo, da imamo košu, bre, ovo, šta hoće, bre? A, lako je to reći, Ćale. Šta da radimo kad nismo poneli nikakvu oružje? Vojne bije svijet oružje, već srce u seljaka. Srce u junaka, Ćale. Šta je bila? U junaka, ne u seljaka. Dobro, slušaj, vas dvojice idete tamo levo. Ja ću desno, pa ćemo da iskuviklamo tamo negdje. Šta da radimo? Zrmeš? Ajde, zrao. Ajde, Ćale. Dobro je, dobro. Ajde, ajde, Ćale. Ovamo desno. Ne, ne, ja ću ovamo. Ajde. Čekaj, ovamo, ovamo, ajde. E, Richarde, nemoj ti ovo ozbiljno da shvateš o što Ćale govori ovo za... Znaš, on je dobar čovjek. Dobar čovjek, samo nemoj da diraš eto njegovu vlast i... I don't understand you. What are you talking about? Razumeš ti me? Razumeš ti me? Razumeš? Ovo, Ćale, što priča, ovo za Živkicu. Živkica! Za Živki, je, za Živkicu. Nemoj ti to mnogo da ubiraš. Srcu da primaš to. Ma ja to pusti. I love Živkica. Čekaj, ja znam, ona je malo zaljubljive prirode i ovo, ali ona tebe voli. Voli? Voli te. Živkica. Živkica te voli. Moja velja Živkica. Jeste tvoja žena, ne brini, to je u redu i... Milutine! Jes. Dolazi ovamo, Milutine! Pa to Ćale. Milutine! Pa to Ćale, izgleda da su ga uhvatili. Da brzo nazad! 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 Ćale! Brzo, Milutine! Ćale, pa tebe već uhvatili, a? Ćale, pa kako tako brzo? Da kapituli! Dođe vam u vaši ostan dvojicu! Brzo, Milutine! Pa jes, pa da i mene uvate! Idem ja, Ćale! Idem ja da javim ostalima! Hello! Where are you? Milutin! Daddy! Where are you? Uplaši me, bre. Can you help me, sir? Kad su vas bez vepe postali? What? Mi šta, mi kao nisu dovoljno stručnjaci, se tome radi. I don't understand you. Do you speak English? Ne, no. Ti govoriš srpski. Ja da učim engleski u mojoj zemlju. Još će da uzmeš moje dnevnice, majku li tvoju. What? Can you help me, sir? Ide samo kod mog šefa, pa se s njim dogovori. Go, go, bye. Go. Hello. Milutin. Dani, ne mrdaj. Don't shoot me, please. Gospodin Englez, pa otkud ti ovde? Šunto, šuntavi. Excuse me, sir. Have we met before? I'm Richard. A, beži ruku, Richarde. Znam ja ko si ti. Možda ti ne znaš ko sam ja, ali ja dobro znam ko si ti. Živkicin muž. Živkica? Živkica, Živkica tvoja. Do you know my wife, Živkica? Tvoja wife, ja. Thanks God.
A dobro, šta radiš ti ovdje u ovo doba noći, razumiješ? Pa znaš ti da je proglašena opasnost, da je izričito zabranjeno da se šetaš ovdje u rizičnoj zoni. Yes. E, razumeš? You understand? You are not supposed to biti ovdje, razumeš? Excuse me, sir. I think I got lost. A neću da te hapsim, samo iz ljubavi prema Živkici. Can you help me, sir? Inače si zaslužio takve batine, ja da ti kažem. I see. You are nice man. Jesam ja fin, ali ti nisi fin. Ti si meni preoteo Živkicu ispred nosa, tako reći, i pobegao. To nije džentlmenski, moj zemljače. What? You are not gentleman. What do you mean? Of course I am. Nisi, ja da ti kažem. A ovamo vi Englezi sve kao fini, a ovamo dođete pa špijunirate i otimate nam žene. Ajde, bogat. Sir, I need to return to my wife. Do you understand me? Ma, ništa ja tebe ne razumem. Čuješ šta sam ja tebe pitao? Šta ćeš ti ovde, a? Umjesto da si kod svoje kuće, pored svoje žene, ti se ovde smucaš po ovoj šumi ko kakvo kuće, Bože me oprosti, ko kakvo gluvo kuće. Gluvo kuće. E, sad ćemo još i da se vređamo, jel? Hvala ti. Do you speak English, sir? Ma, pričam ja sve jezike, samo ne želim s tobom da ulazim ni u kakvu diskusiju. Razumeš? A dobro ti ovo. Ajde, tako. Šta je? Šta me gledaš? What? I need help because I got lost. Lost, ja, ba, ajde, bogati, ajde sad idi, ajde beži. Ajde, neću da te vidim ovdje, ajde go home, go kući, ajde, idi kući, ajde quickly, ajde brzo, šta me gledaš? I don't want to see here više, nikad, understand me? Ajde beži. Ja pokaj.